Ćao i dobrodošli nazad na moj kanal. Ako sam dobro odigrala stvari, ovo je drugi deo u prepričavanju mog CV-a, zato što je to nešto što vas je interesovalo i to je nešto čemu ja volim da pričam o svom poslu, surprise, surprise. Stigli smo prošli put do kraja 2012. 2013. godine otprilike, kada sam ja počela da radim nešto što sam mislila da nikad neću raditi, a to je u produkciji. Ja sam mislila da ću zauvek raditi u pozorištu, pozorište je moja prva ljubav i željela sam da zauvek radim mjuzikle, međutim, to nije nešto što mi se desilo, jel' tako? Ja sam 2013. godine od svog profesora televizijske produkcije čula, to jest više nas je čulo na predavanjima, da emotion produkcija traži nekoga, jel tako? Ja sam čula za emotion, tada da znam šta je emotion radio, radio je sve za ljubav i mislim da su radili ono gde je Milan Kalinić i Ana Mihajlovska. Ono kad nađu vas ako tačno odgovorite ili se brže spremite negde, vi otputujete negde, tako nešto, možda to oni nisu radili, ali radili su sve za ljubav i za to sam znala i po tome sam znala za emotion i to je to. I kao, ajde šta ću, ja otkucam svoj CV, odem na razgovor za posao, nisam sad 100% sigurna koliko ću moći da vam pričam o tim stvarima jer sam ja tada davno nekada potpisala neki ugovor o tim nekim tajnama, to se potpisuje, jel tako, gde ne mogu da pričam neke stvari, ali mogu da ispričam neko svoje iskustvo i mogu da ispričam nešto što sam ja proživljavala, jel tako. Ja sam u Emotionu radila 2013. godine, 2014. godine, jedan kratak period u 2016. Još jednom sam se tamo vratila, ali ne znam da li je bila 15. ili 16. Nije 15. Ja mislim da je bila 16. godina. U svakom slučaju, sad je bitna ta 2013. i 14. Otišla sam na razgovor za posao, sedela sam tamo sa još jednom ženom koja će mi posle postati šefica. I ne znam, jao, super ti je CV, kao super si stvari radila, da li voziš? Ja kažem, ne vozim, dobro, hvala, i nikada me više nisu pozvali. Ja sam tako taj posao u tom trenutku izgubila zato što nisam imala vozačku dozvolu, što je meni bilo bez veze, ali ok. I već je ta 2013. godina, to je bilo, ja ne znam kad sam išla na razgovor za posao, mislim da je bio maj recimo, a jesen je počinjela, nema ništa, ja već ne radim ništa, onako teška depra me udara, ja volim da radim. I jednog oktobra, ja mislim, sam dobila poziv da ako i dalje nemam šta da radim, ako sam i dalje slobodna i željna, da mogu da dođem da radim to što oni rade. I ja dođem i ispostavi se da oni u tom trenutku rade nešto što je tada potpuno novo bilo ovde, a to je bio šou Tvoje lice zvuči poznato, prva sezona. Ništa nisam mislila o tome, nisam ništa ni znala, oni su već počeli da rade pre nego što sam ja došla nekih par nedelja. Ja sam tu došla na pripremanje treće epizode otprilike, epizoda ima ukupno 10 ili 12, 12 epizoda ima, ja mislim. A ja sam došla na treću. I kako sam došla, to je bio potpuni haos u smislu da je sve to bilo usred neke organizacije i već su se ljudi navikli da rade bez te pozicije koju sam ja trebala da popunim. I niko nije imao vremena da mi se posveti malo i da mi kaže šta se to od mene očekuje i šta je to tamo treba da radim. I tako sam ja dolazila na posao. Nisam znala zašto da se uvatim, jer sve je već neko radio, ja sam kao tu i kao dobijam neku platu, to jest honorar, a u suštini ne radim ništa nekoliko dana i tu sam upoznala jednog čovjeka koji mi je sad prijatelj, koji me, dupe mi je pomerio jedno 10 dana, ili radiš nešto, mene je bolalo to što ne radim ništa i tako sam ja posle par dana malo po malo uvatila, aha, ja ću da uzem ovo da uradim, ja ću da odam da odštampam ovaj tekst, ja ću da uzem da prođem ono i malo po malo sam ja nekako došla do neke pozicije šta ja to treba da radim. I to je bilo strašno uzbudljivo, to je bilo super jedno iskustvo koje ne bih više ponovila posle ta dva, tri iskustva koje sam imala, ali kažem, pričat ću već o tome. Zato što super iskustvo je bilo jer je to bio, ja mislim i dalje ostaje najveći projekat, najmnogoljudniji, nešto što je najviše ljudi gledalo do sad, od svega što sam ja radila, samim tim što se emitovalo je tako na televiziji pa je dostupno većini ljudi, a i bilo je takvog karaktera da je ljude privlačilo.
To je bio show program gde poznati imitiraju poznate, nadam se da znate o čemu pričam. I na kraju svake epizode se dobije valjda 1000 evra, postoji pobednik svake epizode, dobije se 1000 eura i to ode u humanitarne svrhe. To je stvarno bilo super. I ti ljudi koji su to radili, pogotovo ta prva sezona je bila neponovljiva. Ja sad da li ću moći da se setim ko je sve bio. Knez, Željko Šašić, Boris Milivojević, Vikler Ska i Aleksa Jelić, Goca Tržan, Sneki, Ana Kokić, Sara Jovanović i Tamara Dragičević. Znači, tako je, pogodila sam sve. I ti ljudi su bili super. Mislim, sve je imalo svoje ups and downs, jel tako? Bilo je jako teško. Ali je nekako ta zabava koju sam ja doživljavala na poslu, pored velikog, velikog stresa, ali bilo je dosta zabave, jer samo po sebi je to dosta duhovito i smešno kad, ne znam, neko imitira nekoga, kad Željko Šašić imitira Sneki, ili najveća pobeda prve sezone, možda najduhovitija u stvari imitacija prve sezone, po mom mišljenju, je Željko Šašić kao Aca Lukas. Ili je, recimo, fantastično, meni je bilo Boris Milivojević kao Željko Joksimović. To su neke stvari kojih se ja i dalje sećam. Žao mi je što nigde ne postoji da se pogleda sve to. Tek malo, malo pa možete naletite na neki snimak toga na YouTube-u. Ali ne postoje skoro sve imitacije, to mi je užasno duhovito. U tom smislu mi je bilo lepo da radim, jer kao smejala sam se puno. Tamo sam sad već naučila dosta drugih stvari. Naučila sam, ne znam, kako razne stvari funkcionišu ili opet kako ne bi trebalo da funkcionišu, ali sve jedno je bilo dosta dragoceno i bilo je baš kreativno. Ja nisam učestvovala u tom kreativnom procesu, ali sam bila tu. I bilo mi je baš zanimljivo, bila sam jako umorna. I tamo sam upoznala također još jednog čoveka sa kojim sam bila jako dugo prijatelj, više se ne družimo, prosto život nas je razdvojio. On je radio muziku i s njim sam se družila dugo, dugo godina i ja sam bila zadužena između ostalog za plesače, dakle da ih skupim, da organizujem probe za plesače i tako dalje, i bila sam zadužena za matrice. Kažem, pored ostalih stvari, to su bila dva konkretna zaduženja. Šta znači za matrice? Znači da se osmisli kako će izgledati nastup, onda ja, ta matrica se pošalje da se uradi, ona se uradi, onda je ja dobijem, onda je ja preslušam i kao kažem ok ili nije. Ne u smislu kvaliteta, nego u smislu da li je to isečeno gde treba, da li idu prateće vokali gde treba, pošto su se radile nekada i miksevi različitih numera, najviše u tom smislu, nikada nisam ocenjivala kvalitet matrice, evo tako to, mislim, nisam se ni školovala za to, ali kao da je bitno ko se zašto školovao tamo. U svakom slučaju, to mi je bilo ogromno iskustvo, velika odgovornost, jako naporno. Posle toga su mi najavili odmah da kreće novi sledeći veliki projekat za koji me planiraju, a u pitanju je bio Ples sa zvezdama. Dancing with the Stars, u stvari, i to mi je mnogo žao pošto je toga postojala samo jedna sezona. U toj sezoni je pobedio Ivan Mihajlović sa svojom partnerkom, Marija Martinović. Na projektu Ples sa zvezdama sam također opet bila zadužena za plesače, ali ovaj put, to valjda zbog mog backgrounda u mjuziklima, ne znam, ali ovaj put su plesači bili barabar sa VIP-ovcima, ne kažem VIP-ovci iz loših namera, nego tako su zvani VIP-ovci, te poznate ličnosti koje su plesale, zato što su bili njihovi direktni partneri, oni su ih učili, jel tako, sve te standardne latinoameričke plesove. I između ostalog i tu sam preslušavala matrice, to je bilo jako naporno, to je bilo baš naporno, dugo je trajalo i to je svaka epizoda išla uživo, znači na kraju svake nedelje vi imate live emisiju, to je dosta onako tenzije, na kraju svakog live-a neko ispadne, vi sa tog nekoga pozdravljate, takmičenje je u pitanju, baš je bilo onako naporno, ali je meni također bilo jako lepo, naučila sam gomilu stvari, ja sam u tom trenutku mogla da mi pustite pesmu, ja bih mogla da vam kažem da li je salsa, da li je tango, da li je, eto te dve reči znam sada da vam kažem, da li je valcer, da li je pasodoble, naučila sam neke stvari, i to je bilo to. Onda, znači to se desilo na proleće, otprilike početak leta, kada su bile one silne poplave, one grozne poplave ovde. I na jesen su opet radili TLZP broj 2, dakle Tvoje lice zvuči poznato, druga sezona, i na tome sam radila. Tad već znaš šta radiš, ali tako, već si radio jednu sezonu, radio sam među vremenu neki drugi projekat, sad ti to ide ovako, poznati je teren, znaš ljude,
ali je bilo da dosta teško i strašno. To sam posebno traumatično doživljavala i bila sam očigledno pod nekim velikim stresom, jer ja inače dosta pričam u snu, uvek. A kada sam pod stresom, pričam o poslu. I onda bi se dešavalo da sam ja zaspala, Nebojša je tu, gleda televiziju, ja u sred noći sednem, otvorim oči, spavam, ali su mi oči otvorene i samo izdiktiram ceo redosled proba za sutra i nastavim da spavam. Tako da se to dosta često dešavalo. Tu sam malo više onako, ne da bi to iko priznao ili da sam ja negde potpisana, ali ja lično sam malo više kreativno učestvovala. Ne znam, navešću primer, za otvaranje druge sezone je bila planirana numera iz Jadnika. To je numera medley koji je napravljen za otvaranje Oscara. I tu su učestvovali ljudi iz prve sezone TLZP i to je bilo baš zanimljivo. I eto, recimo, pošto je to onako komplikovana numera jer je napravljen medli od različitih pesama iz Jadnika, onda sam ja tu učestvovala jer sam tačno znala kako je to napravljeno, pošto znam, jel, musical, gledala sam, slušala sam, kad koji deo ide. Mislim, to je kreativno pod velikim znacima navoda, ali meni je odgovaralo. I učestvovala sam u upravljanju još jedne numere. Ali to, o tome baš ne bih da pričam, u svakom slučaju baš sam ponosna na sebe, to mi nikad niko nije priznao, niti će niko ikad priznati, ali ja sam bila ponosna na sebe jer sam onako kao pokazala nešto što nisam bila sigurna da li znam do tada. Tako da tu je otprilike, to je bila 2014. godina, Emotion i ja se nismo rastali na lep način uopšte, to što sam se ja vratila posle 2016. godine, to je incident, to nije trebalo da se desi nikako, ali sam ja želela da učinim uslugu jednom mom prijatelju i nije se završilo dobro, nije se završilo nikako, završilo se posle mjesec dana, ali nije bitno to uopšte, bitno je da sam ja kroz to prošla i da ja sad mogu da kažem da imam Emotion iza sebe, kao što mnogo ljudi ovdje ima Emotion iza sebe i to je iskustvo koje treba imati u životu, zaista, zato što je to toliko veliko da morate samo da se potrudite da izvučete najbolje iz toga. Jer mnogo toga nije dobro i onda ako izvučete najbolje iz toga, onda stvarno, kako da kažem, onda je vredelo. Malo ću da preskačem godine, dakle, ovdje ću se fokusirati još na moju TV karijeru. Posle toga je došla 2015. i 16. godina, to ću početi u sljedećem delu ovog serijala. A onda sam 2018. godine, posle velikog očaja koji je bila 2017. 2017. godine ništa nisam radila, to je bilo grozno. U sljedećem videu ću vam pričati o tome. 2018. godine su me zvali da radim na jednom sitkomu koji se emitovao u Sloveniji. Dakle, slovenački glumci reditelji su bili ovdje i živjeli su u Beogradu za to vrijeme dok se snimalo. To je serijal skečeva, jel tako, spakovan u jednu epizodu o jednoj zgradi gdje žive razne komšije. To sam radila tokom 2018. godine. Onda u 2019. godini smo radili srpsku verziju toga, ili ti Vrata do vrata. Postojale su 4 sezone toga, ja sam radila 2, posle čega sam se prebacila na nešto drugo. U međuvremenu sam radila i hrvatsku verziju toga, ili ti Susjedi. Tako da su bili Sosede, Susjedi, Vrata do vrata. Od ta 3 projekta, koji su isti projekat samo za 3 različita tržišta, najviše sam voljela Sosede ili ti slovenačku verziju toga, prvo zato što sam provela godinu dana tamo. Mislim, to su sve isti ljudi, ista ekipa, samo su različiti glumci i reditelji. Neki su isti, neki su se provlačili sa tržišta na tržište. Ali ti ljudi sa kojima sam ja radila, Slovenci, ti glumci, ti reditelji, su meni prvo olakšali ceo taj svet igranih serija, jer to je na neki način igrana serija. Ja sam se toga plašila jer to nikad nisam radila, nisam znala šta da očekujem i baš sam bila u strahu, mislila sam da ne prihvatim to. Ali treba uvek ići protiv sebe, treba uvek pobeđivati svoje strahove. Ti glumci i ti reditelji su moji prijatelji dan danas. Ti slovenački glumci i reditelji sa kojima sam radila, te Sosede, su mi otvorili neki potpuno novi prozor u svet saradnje, načina saradnje i odnosa među ljudima i ja ću to pamtiti zauvek, to mi je bilo jako lepi godinu dana u životu. Stvarno, posle toga sam, kažem, radila te Hrvate, to jest Susjede i Vrata do vrata. I tu
bih trenutno stala. Dakle, to je to što se tiče godine od 2013. do 2019. godine. Umeđu vremenu se desila velika 2015. godina, ali o tome ću pričati u sledećem videu, zato što u 2012. i u 2015. godini sam radila samostalne produkcije, dakle privatne produkcije predstava, što je nešto potpuno drugačije od svega ovoga o čemu sam do sada pričala, i imam neki mnogo ličniji pristup svemu tome, zato sam želela to da izdvojim. I opet je to pozorište, a onda ću vas dovesti i do ove 2020. godine u tom poslednjem videu. Ali eto, to je to, ti veliki projekti, mislim, taj emotion stvarno, stvarno moram da budem zahvalna što sam bila deo toga, jer to sam i rekla jednom prilikom nekome, naučiš onako kako ne želiš da radiš, a to je jako dragoceno. Ćao, ćao, ovde Anja iz montaže. Ne mogu da verujem da sam zaboravila da pomenem 2016. godinu i prvi i jedini film do sada koji sam radila. U pitanju je film Stado, koji je režirao Nikola Kojo. Verovatno sam se toliko mi je ono, fiksirala na taj emotion da sam potpuno sve ostalo smetla suma. U svakom slučaju, smetnula suma. U svakom slučaju, 2016. godine je počeo da se radi film Stado i oni su ušli u snimanje neke 2-3 nedelje. I posle toga sam dobila poziv od Nikole Koja, sa kojim sam sarađivala pre toga, to ćete čuti u sledećem videu, malo je zbrda zdola sve ovo, da se pridružim ekipi. Ja sam otišla tamo, bila sam ta pozicija asistent reditelja i bila sam zadužena za glumce. Dakle, dan danas ne znam da vam opišem tačno šta, ali sve što je bilo vezano za glumce, što je njima bilo kao neki, kao neka vrsta ličnog asistenta glumačke ekipe. Eto, ću tako da objasnim. Tako sam se osjećala, pa ću tako to i da objasnim. Posle sam se malo pridružila i making of ekipi. Tu sam s njima raduckala, bilo mi je zanimljivo da radim te stvari. Tako da je to bila 2016. godina, moj prvi film, jedini za sada. I baš mi je bilo mnogo lepo, bilo je dosta naporno, ali je to potpuno neki novi svet u tom trenutku s kojim nisam imala dodira pre toga, a sa kojim sam se susretala kasnije u radu, tako da mi je dosta iskustva donelo, bez obzira na to što nisam radila sve te stvari ja. Gledajući ovaj materijal unazad, ono što mogu da vam kažem jeste da je očigledno nešto što se meni dešavalo u životu bilo to da na dosta projekata nisam bila pozivana od početka, nego tek posle neke 2-3 nedelje. To ste slušali i u ovom sada videu koji ste gledali, a čućete i u sledećem videu kada ga budem izbacila, ali to je nešto očigledno što se meni dešavalo. Ne znam zašto je to tako, ali sam u svakom slučaju srećna da jeste. Stado mi je donelo neka nova poznanstva i to je ono što je takođe jako bitno, osim toga da naučite posao, da naučite šta i kako, bitno je da gledate šta se radi, da pratite situaciju ukoliko vas to zanima, i iz samog praćenja situacije možete dosta toga da naučite. I to je ono što sam se ja trudila iz projekta u projekat da izvučem, bez obzira što nisam uvek radila pozicije za koje sam se školovala, nisam uvek radila neke mnogo odgovorne pozicije, čak i sa tih nižih pozicija ja sam upijala sve što se oko mene dešava i na taj način sam uspela da naučim neke stvari koje inače ne bih naučila. Tako da, evo, Anja iz budućnosti, iz montaže se javila i ispravila veliku nepravdu, jer Stado, Hej Haj, Jaganjac i ostale stvari su meni mnogo značile.